Dragi moji, kao što sam već obećala, drugi video o metamorfozisu. Sve vaše komentare, zamerke, primedbe i ostalo sam negde sabrala, tako da će ovaj video biti dopuna onog prethodnog videa koje ste gledali. Inače, onaj video je snimljen 2019. godine, nakon što smo se vratili sa letovanja. I za ovih nekoliko godina bilo je različitih i komentara, neko je bio oduševljen, neko je prvi put čuo za mesto i prvi put otišao i doneo lepe utiske. Međutim, bilo je i ljudi kojima se nije baš sve dopalo, tako da je ova jedna dopuna šta ljudima stvarno zna da bude problem kad dođe u metamorfozisu. A jedan od komentara koji se javio jeste vezano za igrališta. Iako sam ja rekla da ima 5 igrališta, kad vi odete stvarno u metamorfozis, vi vidite da samo jedno igralište je novo, obnovljeno i 100% funkcionalno za decu. I onda možete stvarno da steknete utisak da sam ja rekla da ima nekih jako puno igrališta, a zapravo ih nema. Igrališta i dalje ima 5 i vidjet ćete kako smo moj sin i ja ove godine obišli svih 5 igrališta. Vidjet ćete na nekim su neke sprave malo popravljane, promenjena neka daska, ali u principu sva igrališta su stara. Za ovih 10 godina nije se ulagalo ni u jedno igralište, sem onog glavnog koje je na glavnom šetalištu i stvarno verujem da imate utisak da ima samo jedno igralište. Ovo je kao jedno od boljih igrališta, ali tako, Igore? Ovo je isto propalo. O, vidi, može da se vrati. Strašno. Se zaljuljam? Sam ćeš? Aj sad kao sedi pa se ljulje. Malo si velik, jel? Ajde. Ajde. Neći? Mora peške. Nema šanse. To je crknuto. Ajde. Uć na onaj veliki sad. Nema želju. Dobra. Hoćeš ovde, na ljuljašku? Ne. A vrtiš se unazad? Pa ne, možda sam. Gde sam se zao? Zato što se jako bojim da ih sad. Ovo su kao malo i popravljali. Da neće da pukne. Čekaj. Ajde. I? Baš nešto ne klizi. Aha, ti kočiš namerno. Da. Puca. Pa dobro. Pobogaj. Što se tiče našeg odlaska, tokom ovih 10 godina nije se puno stvari menjalo u samom mestu. Vrlo retko se neka prodavnica otvori ili zatvori ili nešto novo se dešava. Ono što je, na primjer, zanimljivo ove godine, mesto gde smo odlazili uvek na Giros, koje se zove Brothers, koje je bilo na glavnom šetalištu na ćošku, njega više nema. Zatekla nas je i igraonica. Malo smo bili iznenađeni, ali dobro, ok, dešava se to, odmah pored je novi Giros. U samom mestu se nalazi neke 3 prodavnice, kao supermarketa,
gdje možete bukvalno kupiti od hrane do kozmetike, do onih igrački za vodu, suvenira i sve što vam je potrebno. Postoji još nekoliko manjih prodavnica gdje možete da kupite i neku garderobicu, ali stvarno jako malo toga. Postoji nekoliko kafića, odnosno tih barova, restorana gdje možete da jedete. Ono što je super jeste što neki od restorana iznesu napolje uveče jelovnik, rašire ga tako da turisti mogu lepo da prelistaju, da vide cene i da se odluče u kom restoranu će jesti. Jedna stvar što je nova, to je da su u proteklih par godina sredili ono šetalište dole niz obalu, tako da sad možete da šetate sa obe strane obale i to je ono što je zanimljivo. A ono što sam isto snimala, dosta vas me je pitalo za šetnju noću, odnosno uveče, kada ste u smeštajima koji su van Metamorfozisa. Znači, to je onaj pravac prema hotelu Plavi Delfin i taj deo, tu zapravo nema staze za šetanje. I evo sad vi gledate na snimku, mi smo jedno veče šetali, čisto da vidite kako izgleda ta šetnja uveče. Negde ima osvetljenja, negde nema, staze nema, nekad prolaze vozila, mada to nekad stvarno bude i često, tako da baš i nije prijatna ta šetnja. A druga stvar što se dešava jeste da vas napadnu komarci, tako da onda žurite da završite tu šetnju. Jedna stvar, da, također koju vam nisam ni jednom spomenula u videu, jeste da uvek ima komaraca. E sad, pored dečjih igrališta, Luna Park je uvek tu, svake godine, znači on je tu stacioniran, on se ne seli. Jedino što se menja je vrsta tih vozalica u parku i mislim da taj piratski brod nije bio prvih par godina kad smo bili, međutim posle su ga postavili i od tada je stalno tu. Što se tiče kupovine hleba i peciva, imate njihove te poslastičarnice pekare, gdje možete svakog dana da kupite, uglavnom ujutru, svež hleb i pecivo, tokom dana ih posle već ne bude. Vikendom prave, na primjer, ove kuglice, njih ne možete dobiti radnim danima, i one klasične slatkiše koji postoje u prodavnici, u poslastičarnici. U mjestu postoji apoteka, ona je tu sve vreme. Doktor je bio pre korone. Kad smo došli posle korone, te godine nije bilo doktora i ove godine se ponovo pojavio doktor. Neki su se žalili da ipak to nije pedijatar. Mi smo konkretno imali probleme sa ubodima insekata ili ježa, tako da nismo imali neke ozbiljnije probleme, ali sam čula da ljudi koji su imali probleme su išli ili do Nikitija ili čak do Marmarisa. Zavisi od vrste problema zdravstvenog. E sad, deo koji vas verovatno najviše interesuje jeste plaža. Šta je sa plažom? Iskreno da vam kažem, ove godine kad sam stigla u Metamorfozis, jako sam se razočarala, prvo zbog videa o plažama koje sam snimila prošle godine, koji više nije potpuno tačan. Ne volim da širim dezinformacije, niti da ja vas zavodim da vi odete u Metamorfozis, iako ga ja jako volim. Ne smatram da svako može da voli takvo mesto, jer najveći problem u Metamorfozisu jesu plaže.
Znači, sve to lepo, dođete vi na plažu, vidite sve fino izgleda, ali problem je voda, odnosno gde ćete se kupati, odnosno gomila kamenja koja se nalazi ispod površine mora, koja je prvo nezgodna kada hodate, a druga stvar što između ima ježeva, evo sad ćete to sve videti na snimku ili već gledate. Tako da je to najveći problem kod metamorfozisa i to je glavni razlog zašto većina ljudi odustane u startu uopšte da dođe u metamorfozis. Ono što smo mi zatekli ove godine jeste da je nivo mora viši nego ranije godine. Dosta, znači sam prostor plaže je manji, skraćena je plaža i na mestima gde je ranije bio pesak, sada je sve kamenje koje je prekriveno tim nekim morskim algama, rastinjem i vrlo je neprijatno za šetanje. Ove godine smo po prvi put, znači posle 10 godina, kupili ove patikice koje vidite, ima ih u svakom marketu, evo možete da vidite kakvih sve ima, znači različitih. I tako smo se uglavnom kupali, tako da ako ste već bukirali metamorfozis, spremite se. Znači ove patikice koštaju negde od 6,5 pa na više eura do nekih desetak, tako da se spremite da odbijete toliko novca. Ali onda je stvarno uživancija, uopšte nemate osjećaj po čemu gazite i nije vam nikakav problem. I kad sam već spomenula neku opremu za plažu, u metamorfozisu je korisno da imate i masku za ronjenje i to možete kupiti u gradu ili neki dušek, nešto, znači gde ćete se popeti i nećete osjećati šta je ispod vas. I ono što smo naučili za 10 godina jeste da ako je jedna plaža dobra jedne godine, ne mora da znači da će sledeće godine biti isto tako dobra. Dešavalo se kad bude jedna godina baš bilo nevreme dok smo bili na moru i tada se, pošto ko je bio u metamorfozisu zna da je cijelo mesto na brdu, a plaža je dole i bukvalno sve se slije iz cijelog naselja dole u more i tad je bilo jako puno mulja na dole na dnu i bukvalno kad gazite kao da ste u nekoj reci kao što je Dunav Tisa, a ne da ste na moru, takav je osjećaj bio. A druga stvar što ove godine je to kamenje, tako da stvarno se menja podloga i uopšte nije. Ne mogu da vam garantujem da kako je bilo ove godine da će biti i sledeće. Promenljivo je. Ja uvek putujem početkom jula meseca i tada su cene jedne, međutim kad dođe sezona oni podignu cene, Grci podignu cene, kao što i smeštaj skuplje, tako i sve ostalo skuplje. Naprimjer, ja vam napišem da je giros sad trenutno bio 4 eura i 4,30, a kasnije tokom sezone ta cena bude veća. Tako da, uopšte za sva videa što vidite kod mene na kanalu, ako vam napišem jedne cene, očekujte da u vrhu sezone budu veće, nažalost. I još jednu stvar da vam kažem, sve plaže koje vam snimam su plaže u blizini metamorfozisa, odnosno Nikitija, do njih se stiže za nekih 20 minuta i mi ih posećujemo, znači mi snimamo i isto tako cene koje vam tamo naznačim će biti veće u sezoni. I lepi moji, to je sve za ovaj video. Ako imate neka pitanja, komentar, slobodno pišite ispod. Ja volim najviše da čujem vaše komentare, onda to ne pomaže samo meni, nego i drugim ljudima koji gledaju ovaj video, da znaju gde putuju, šta da očekuju. Nadam se da ste uživali u ovom videu, to je to od mene. Sledi još malo kadrova iz samog metamorfozisa za sve one koji putuju ove sezone. I ja samo vam želim da vam bude lepo vreme, da nemate nevreme, požare, koje jedan je čak se zapalio dok smo mi bili tamo. Tako da uopšte nije sve jedno, tako da vam želim lep provod, lepo vreme i da uživate u tom kamenju na plaži. Veliki pozdrav! Da je svako veče ovaj deo zatvoren za šetnju. Mi inače ne jedemo u restoranima, uvek se hranimo sami, tako da nama letovanje ne košta nas đavo i